budemo zaustavili, pa koga jebe. Evo ga, to je to. Izbriši, izbriši. Ma daj, ma dobro, šta je sad? Dobio, dobio, koga jebe. Kako smo, braćo moja, jesmo dobro? Samo da se ja još raskomotim, gledaj. Još nisam se ni raskomotio. Bo. Dario, jel si sam, jel sam brišeš te poruke ili šta? Ili ti neko briše, brate? Nemojte mi brata Darija dirat. Čekaj. Nisam njemu dao moderatora. Da i njemu damo moderatora. Čekaj. Čekaj, Dario. Čemo i Dario, brato. A, braćo, koliko nas je? 14. Ajde svi lajkovat. Lajka to. 32 mi piše. Što nas je 32? Pa nije valjda, bo. Sam da vidim. Da vidim. Bome je. Bome je. Tomislav, hvala. Ajmo, braćo. Ko nije bacio like, brzo baciti taj lajkić. Evo, Dario, bratu, moram obavezno dati moderatora. Mladen, pozdrav. Sandi, pozdrav. Sale, pozdrav. Svetozar, pozdrav, brate. Adi, pozdrav. Dragan, pozdrav. Ide gaz, brate. Boris, pozdrav. Dragan, svima, braća, dobrodošli svi. Hvala vam puno. Jebate, čak mi je velik broj. Hvala puno, braća. To je to. Ljubim vas, brat, sve. Jel Bimbo još igra? Nisam gledao, jel Bimbo igra još? Čekaj da vidimo. Čekaj da vidimo. A ne igra više Bimbo. Gledao, ugasio frajer. Da. Ugasio brat Bimbo. Dobro, dobro, šta ćemo. Bimbo ugasio, zato mi ne gasio, mi je rokamo na najjače. Samo sekundicu. Ovako. Sad ćemo vidjeti, valjda će se upali to. Ako ne, onda ćemo samo vratiti. Lane, pozdrav. Nikola, budem dao, budem malo kasnije dao opet moderatora, brat. Ništa, braćo, bacite koji share, na, slikajte screen, šta ja znam, na Facebook, da znaju ljudi da smo tu. Ajmo, braćo, ajmo, braćo, ko nije stavio like, dajte da je 40 ljudi, ajmo, lajkujte samo stream, braćo. Lajkujte stream. Ide gas, ide gas. Ajde još, samo da nisam si ovu story stavio da smo live na YouTube-u. Kreiraj priču. Samo sekundicu. Samo da. Ajmo, braćo, live smo na YouTube-u, tako da upadajte. Idemo GTA rokom, upadajte na YouTube, braćo moja, ide gas. Ajmo, braćo. Evo, samo da podijelimo tamo. Neko je, a zašto ja ne mogu vidjet, šta mi je ovak tu sjebano, ne mogu vidjet kak se zove, ko je zadnji suban, ko je ovo, zašto to? Nemam pojma zašto. Čekaj da ovo smanjim. Di mi kamera, bo? Koji kurac? Aha, super. Okej. Okay. E sada vidimo, display, ne, GTA 5. Di mi kamera bogt? Šta je s kamerom sad? Pardon. Kaj se vrak događa? Čekajte, čekajte, nešto nije u redu. Nešto nije u redu, boga mi. Web kamera, to dobro. Ma šta je ovo, brate mi? Display. A jebem ti GTA, evo ovaj GTA me jebe. Oprosti, ja se ispričavam, evo sad je dobro. Samo da povećamo. Čekaj, još se snalazim, braćo. Nemojte se ljutiti, još se snalazimo na YouTube-u. Znači, kao što sam rekao, znate vjerojatno svi zašto sam na YouTube-u ovih dana. Ovih dana, jučer dana.
Đura, brate, nisam stigao, ona malo prije sam došao doma. Nemoj se ljutit, brate moj, stvarno oprosti, nemoj se ljutit. Malo prije sam došao doma, budemo sredili. Evo, obećajem, brate moj. Stvarno, ja ti se duboko ispričavam. Znam da sam ti obećao, ali sredit ćemo. Evo, kunem ti se. Ljubi, brat. Ide gaz, brat. Ajmo, braćo, lajkujte live. Lajkujte live. 31 lajkić, hvala vam puno. Ide gaz. Željko, pozdrav. Balkan, di je naš ovaj legion? A evo ga. 27, dobro, dobro, ima nas. Svetozar, hvala puno. Hvala puno, brate moj. Evo, upadamo. Upadamo! Samo da ovo malo kamericu sredim. Nisam ni testirao prije nego što sam ušao, sad sam doma došao, cijeli dan sam jebeni u autu. Što mi je pun kurac danas, svega bilo. Đuro, hvala ti brate, šta je ovo? Samo sekundicu da mi odjebujemo ovaj F8 kilot. Nešto se zblasiralo, sam sekundicu. Nešto se zblasiralo, pa da ga mi zblasiramo ovako, pa preko Discorda da uđemo, samo da si uzmemo ovaj IP. Samo da dođemo do IP-a. Kako ući na server? F8, connect. Ovo, znači, skopiramo, bam, ali samo sekundicu da tu stavim, ne vidim. Event lista, manager, max 4, može, manager lista, evo, 6 ćemo staviti. 6. Don. Nemam pojma. Valjda će izaći. Nisam siguran, valjda će izaći pa ćemo vidjeti. Bio je restart meko. Bio restart. Dobro, valjda će sad sve funkcionirati. Sad ćemo probati. Dragan, reci vrati. Reci, Dragane. Dario, brate, znam da je bolje, ali znači danas sam već objasnio zašto sam. Jednom tjednom ćemo znači tu biti. Da vidimo, dobro sad. Sad je dobro. Samo da dovedemo kanal do 1000 subova. Kad dođemo na 1000 subova, ćemo, jednom tjednom ću tu, kak se zove ovak, streamat, nedeljom ćemo samo tu streamat. Samo da, kak se zove, onda ćemo izbacivati najzanimljivije dijelove dana, ćemo tu kao staviti takve stvari. Znaš, ili tjedna, jednom u tjednu. A Dragane, dobit ćeš, nije jebate moderator, to ti nije ništa. Svima sam dao moderator, nije ti to bitno. Ooooo! Samo sad odmah dođem. Idemo.
Ajmo, braćo, ko nije bacio like, bacite like i če. Dario, mogli bi se i tako, da. Lazar, pozdrav, brat. Danas za deb, ma danas, gaz, brat. Gas. Hajde, di ste jebot? A evo, šo mi je to? Šta me neće obringat? Di bi pepeljara? Andy, pozdrav, brate. Ajde, šta je ovo? Šta ovo i ne ulazi? Daj me, nema jebat, bok te. Ajde, neko do mene više. A već sam Zdravko zaglavio, vidiš. Au. Dobar dan. O, crni sine. Ajme, seri, konjo, gledam ti live, majmuna je jedan. A gdje da me pozdraviš? Gdje da mi poruku pročitaš? Live ti neško... A čekaj, gdje si ti meni napisao? Jel čuješ? 6 poruka da je bilo. Live ti kasni, katastrofa! Pa ne kasni, koga jebe? Šta da mu ja radim? Ne mogu ga ja sad pogurat. Pa može, što nisi namješio tu? Što pa. Me nisi... Ne čitaš mi poruke, poruke me ne čitaš. E, do sad sam u autu bio, jebem te u usta, sad ćeš dobit svoga boga. Sad ćeš dobit svoga boga. Ti znaš da sa mnom nema... Dođi, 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 dođi. Bam, di je, di je? Jao, kroše! Stani! Ali sam ja glasan, jebote život. Ali smo mi glasni, ja tek sad vidim bok tamo za. Pa dosta. A znaš koji problem imam? Ne prikazuje mi minifed ovaj ko se suba. Ovo sa strane, mi ne prikazuje ko se suba. Ajmo ljudi, udrite po lajku i jebite mu majku. A znaš koliko te live kasni? Minutu. Pa vidim, minutu da, ti kasnimo. Vidim. Vidim da dosta kasni je. A šta da radim, jebi? Šta se to namjesti, jel? Pa da, pa to moraš delay i stream lapsu i vam ovo. E, jebi ga, šta sad? Loša ti je kvaliteta, brat. Koliko je kvaliteta? A nije kvaliteta, ide na 1000. Brate, meni sve secka onako. Ma ide na HD, šta me jebeš, na 1080. Mora malo, brate, samo što kasniš, druže. A šta, i šta sad što kasnim? To je sve. Ja kupim danas dve bušilice. E, slušaj me, a... Jesi kupio bušilice? I s onima više ne sar... Kupio dve i kindapuju me. Ma da. Isti ti, ali nema veze, sad s njima ratujemo, znam. A čekaj, što nisi live? Ma nisam, pa ja sam 7 sati bio, mogu što.
Aha. Nego ja sam gledam tvoj live pa sam ušao samo tu da ti, pošto oni prave tamo nešto rade. Aha, pa sam ušao tu da te bringam. Ovo je da ti pokažem da znaš, ovo je nova baza. Da, vidio sam na tvojom live. Šta imamo, to je safe i šta? Jel se može u kuću ući? Sve isto, može, samo se spanaš tamo u onu kuću. Aha, pa dobro to. A šta je ovo? Šta je ovo? Sam mi reci te ćeš, pa skutari za vodu, daj vam ovo. Aha, izvuci vozilo. Mislim, spana se ti ovdje, samo da se danas nije mučio da menja interijer, promijenit će ga. Ma dobro, jebeš interijer, šta? Dobro je ovo. Uzmi oružje. Hoš ostati tu ili ideš? E! Konju! Konju! A? Imaš ta para da mi daš? Imam. Nemam za kifle jeba. Moram prodat neki auto. Uživaj, toliko ti je hamburger, ne moraš kifle kupovat. Aj, hvala ti. Ništa. E, jebote, ja njega upuc... Beži mi ja odtud. Ajde do banke da ti dam. Gdje je ovo? Ajmo braće još koji like, ajmo braće još koji like. Al smo u pički materini, bok te. Treba to zapamtiti gdje je baza, bok. Miloš, pozdrav, brate moj. Denis, šta se zove? Denise, neka, brate. Ajde, subaj se. Ko se nije subo, subajte se, braćo moja. I bacite lajkove, ajde, bacite lajkove. Idemo probati doći do 100 lajkova. Na 100 lajkova ulazimo u rekomendu. Je li Eki tu? Nije Eki. Kako to da nije Eki tu? Čudo mi je da nije Eki. A da će kasnije ići. Bajga. Ma ide, dragan ga. Ošamareni ste od strane Branislav Trninić. Hvala ti, brat. Stjepan, hvala što si se subo, brate moj. Hvala ti puno. Morat ću prodat neki auto. Saša, hvala što je zapratio, Saša. Tu mi piše da je neko. Gle merčku je. Gle Mercedes. Gdje je sad ovaj budala? Šta on ostao gore, koji?
gle budale. A daj po gle budale šta radi. Idi da, da čovjek njemu ne razbi njušku. Gle budalo šta radi. Nikola, pozdrav, pozdrav, Meko, ja sam Niđa, pozdrav, pozdrav, Nikola. Saša, pozdrav, brate moj, Ajdin. Daj ga pogledaj šta radi budala. Gle, ferkana je. E! E, još jednom me hiti i jebaću te usta. Šta da radim? Ošamareni ste od strane Branislav Trninić. Ne, a gledam, ja sam izašao iz igrice. A ne jedi govna, gore si bio. Eno te, još si u igrici. Nisam ja u igri, bo. Nisam ja u igri. A jok, eto, pričam s mojom babom, pička jedna. Koji si ti budala? Čije ovo Ferrari, jebem te u usta? Šta ja nemam Ferrarija? To je kupio ovaj, kako se zove. Ko? Šteta, ne mogu ga otvoriti, jebate. Inspektor, inspektor. Inspektor Ferrarija? Ne, inspektor, načelnik. Jebate, načelnik pa Ferrari, pa mogu bi ja načelnik biti, jebo. Jebote. Ajde, daj mi neke pare, jebote. Dobar je ovaj. Srećko, pozdrav, brate. E! Pa gdje si? Pa šta ima? A evo šta, nema, ukraćima. Daj neku kintu. O, odlično, odlično. Ma nemam ni ja, oklemi. Ma daj kintu neko, kako nemaš, vidi što voziš, jebote. Pa vozim, vozim, dobio od šefa na pokušu. Ajmo, braćo, ajmo, lajkice, ajmo, lajkice, ko se nije subo, subajte se, braćo. Zaslužio, ide. Zaslužio. Sram vas bilo, samo ja vozim neko stranje, jebem ali vas u usta. Šta fali, gle, koju mašinu voziš? Pa to nije moj, to sam uzao tamo u garaži, jebote. Rekao da probam. Ajde. Dobro. Čekaj, pa ja imam svog Mercedesa. Ma znam da ima keša, pederči na boku. Čekaj, pa imam ja svog Mercedesa, brate mili. Šta ja imam tu nekoga moli za Mercedesa? E, devil je ovo. Sine! Gdje si, babo? Gdje si, sine moj? Ajde, upadaj. Ajde. Vidi ga. A, si ga. 230-ka. Jel, a, čuješ kako prede, a? A, e, a prelčiti. A baš prede, baš je fin, vidi. To je, šta švabo uradi. Šta je švabo? Ovo? Šta reći ovom idiotu, bog te, ajde mi sad reći, šta reći tom klošaru, dobili klošaru. Moram malo da trolam. To ti ne treba. Na taj svijet.
Beži, murjače. Eto ti na stranu, daj nešto. Kak da ja siđem, gle budale, kak da ja sad siđem? A devile, brate, ovaj konj me bringo do sebe, brate mili. Ajmo, braće, idemo do 100 lajkova, idemo do 100 lajkova, ko nije bacio lajki. Kak da ja sad siđem? I gle ovo. Tu, stepenice su, dobro. Rip murija, bok te. Idemo još gore, mogu. Dobro, devile, ajde dođi do glavne banke ove. Po mene. Antonio, pozdrav Antonio. E, ajde da malo bude interesantnije, eto je zvoni ti telefon. Eto ti Murije i pojačanja. A znaš di sam? Znam, pa gledam ja live. U pički materni gore, bok te, evo. Sad će onim helikopterom, druže, sad će da krene njih 10. Bježim ja. Hajde čao. Kako ću se, a mogu se, mislim da mogu, da. Valjda će ovaj devil doći po mene, jebote. Ko je ovaj bimbalo klošar? Znam da gleda pederčina. Jebi se, bimbo. Da vidim, tu ne mogu. E, vidi ovo. Tako, i sad ako padnem na ovu... To! E sad, sad idemo tu unutra i pašu na onu drugu. Pa, dobro. Parkour, bok. Evo devil je tu negdje. Aj, izađi, ja ću vozit. Pa što para? Ne znam baš dobro ovo. Aj, vozi u glavnu, aj. Vozi u glavu. Devile, izlazi, devile. Aj, vozi. Vozi, pravi se da ga ne vidiš. Evo ih. E, pravi se da bimba jede govna. Babo, dođi neki vojs, brat. Čekaj. Eto ti murje, na. Eto ti, na policiju. I nema još i nafte ovo. Meni ima pun, daj da ga ja vozim. Nema nafte.
staro gostje, starija mlad. Ajmo braćo, ko nije bacio lajkić, bacite te lajkiće braćo i subajte se ko nije. Puno bi mi značilo braćo. Ajde da vidimo jel radi bypass ili bimbo. Bimbo! E, jebem te u čelo! Bypass, na seriju, ovo je bypass. To je bimbo. Jesi bimbo. A te ne možeš vidjet bypassa sa brkićima. Jel čujete vi mene? A gle ko je pederća, a... Ko je to pederčina, majko mila je. Ja sam pukao, e. Koji si ti budala, evo ovih pedera sad. Joj, ajde malo, malo šova, malo šova, ma malo ti dam ja malo šova, kak ćemo pobjeći s ovim, bok te jebo. Ništa se ne čekiraj, bježi to, bježi to. Vrde. Da puca na heli. Nemoj, nemoj. Nemoj, nemoj, pusti, sad ćemo mi pobjeći. Oh. Jel imate oružja? Jel imaš? Jel imate oružja? Imam ja pištolj. Imam pištolj obično. Ajde sad čekaj na vratima, ovi se spuštaju, najebali smo ga. Pa rokajte ih. Ajde, upadaj, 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 upadaj. Upadaj! Upadaj! Ove konja. Devile! Devile! Ej, ajde, upadaj. Gle budale. Vidiš da je Murjak već tu. Jasmin, pozdrav brate moj. Pozdrav Jasmin. Ana, jeste ostao u kvaru? Ej, iza nam je, eno policajca, eno policajca. Eno Sjede, policajca. Bimbo, nišani. Nišani, da, nišani, da pucam. Ma puca. Ne, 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 ne puca, ne puca, ne pucaj, ne. Nećemo bez veze pucat. Meci su za ljude, uzmi nož. Ono, ne smije prvi zapucat, neće prvi zapucat 100%. Ali treba ga možda naučiti da prvi puca, ali nemoj pucat. Pa to, samo izbacit ćemo ruku da ima da puca. Ajmo braćo, ko nije bacio lajkić, bacite. Možda hoće da nam vrati motor, ej. Druže, hoćeš da nam vratiš motor, to je naš motor, ba. Sine! Policajac, bre, ste normalno. A čujete vi njega? Ma pusti, ja, ne. Au, babo, pušite se, ali. Znam. E, Bimbo, znaš ko ovdje živi? Ko? A naši dušmani. Ode, ova kuća. Da, ova, tamo. Upamćam. Ona, naš,
da imaš u desnoj strani se kapio. Ajmo, vraćaj. Da upalimo jedan stream, light night, light night. Hoćeš, a? Pa nemam pojma, vraćaj, jedan light night. Ajde kupimo bre one Audije, bimbo. Jer znaš. Ko se nije subao, vraća, subajte se. Live stream, ne im pravimo sranje. Šta hoće ovaj, hoćete da uzim ja Audija, brate, brže ćemo pobeći. Ma sad ćemo mi pobeći, šta se brinem, šta se brinem, sad ćemo pobeći. E, bravo! Upamo, čutili su me oni! Gle, ona sa maramom, ona, evo ovaj sa maramom me oto. I ovaj tu isto. On hoće da me ubije, hoće da me kidnapuje, ona se vozio, druže, ona se vozio, skloni pištu, ti se ne čuješ, druže. Policajac, vidio si da ga ruku kroz prozor stavljaju, znači oni me hoće, ovaj imao maramu, ovaj čelavi i onaj tamo. Onaj tam me hoće. Ukjela. O, i ovaj tu sa ovim, i on me hoće. Znaš da sam ja bio. Nije, oni su držali. Da sam ja, ti si me spaso, znaš da sam ja ti spaso, bro. On je bio na baci. E, ovaj čelavi nije kriv. Ovaj čelavi nije kriv ništa. Čelavi je spaso mene, čelavi je spaso mene. Njega, njega, ovog ovdje, sa kosom. Ovaj me. Ma ovaj me, ovaj. Ovo me rukaj, ali moj, nisam ja ništa kriv. Tu stopu jedna, teo si poštenog čovjeka da otmeš koji šef, pekari. Mene je čelavi spasao. Alo, pa policajac, jesi vidio da ima maram ovaj čelavi, onaj čelavi i ovaj su me oteli, boga mi. A nemoj, nisam ja ništa kriv, boga mi. Evo, prosti. Opet policija, brate Đura, ja sam ti samo na policiji. Plači, mamo, plači. Ajde, plači. Pičko jedna, bre. Znaš, dobitiš dole da plačiš, nisi svesta. Ma niste normalni, pa trebali ste one uhvatiti, ove dvojica su me otela. Ja sam onom, pa ja sam onom u košulji bio jednom pobjegao pa ste vi došli i onda je on došao do vas, vi njemu povjerovali sve. Čujete šta rade, evo, ode ti policajci u pičku materinu, 100%. Vasilije, pozdrav brate, pozdrav brate. Ajmo braću, ko se nije pretplatio, pretplatite se. Evo sad ćete vi meni sve izpuštiti. Ispričavam se, swingeri mi popuštaju. Sjetan da vučem, povezujem. Pokažujem. Ovaj bandaž, ovo ne smijete da imate, gospodine. Ko je? Pa to mi je za srce. Ja sam srčani bolestnik. Hajde, ovako. Ko vas je otpio? Kada vas je otpio? Kad je pokušao sam vašu ličnu kartu? Gospodine, kako sam ja ikoga mogu otet kad nemam ni pištolj ni ništa? Ma ko je htio da vas otpio? Čekaj da ti dam ličnu. Hajde, daj mi ličnu. Ko je htio da te otme, kada? Onaj čelavi, znači oteli su me onaj čelavi i onaj u košulj. Ja sam sa svojim Mercedesom bio, pa vidite da sam direktno došao kod vas u policiji. Oni su mi htjeli prosati... Gospodine, vi imate podebeo. Šta? Vi imate podebeo dosije. Znam, ali ja sam drugi čovjek. Vi ste drugi čovjek? Da. Kolega, šta je ovaj gospodin radio? Vidio sam da je udario čovjek ispred policije. Pokušao da kidnapuje momka i... Pa kako sam pokušao kidnapova kad nemam ni oružja? Pa vi niste normalni, boga mi. Gdje su ovi ostali? Koji ostali? A ovaj policajac je... Ovaj policajac tamo usred... Ovaj kod vrata je bio na motoru iza nas. Ja sam vozio, oni su dvojica sjedili iza mene. I oba dvojica su držali pištolj u mene.
Jedan je, onaj ćelavi je bio sa maramom, kad smo došli, jer ja sam vozio, ovi jedan pokušao meni prosut mozak, ja sam vozio... A ko je pucao na pumpi, to mi nije jasno. Ma, onaj s košuljom. Onaj s košuljom? Da. Znači, fake prijava, u redu. On je pucao. U redu. Ovaj... Treba kakva hrana, vode, medicinska. Ma treba mi hrane, malo čekaj, možda mogu, mislim da imam tu nešto u džepu, samo da vidim neki sendvič. Volte. Ništa, vi ćete biti pušteni, ako treba kakva pomoć, medicinska. Ma, ja ne razumijem, mene ste uhapsili, njih niste. Ovi mene, a ja ni oružje ni ništa. Ja sam se samo vozio svojim Mercedesom. Dosije kilometar dug. Ništa, šta da vam kažem, biste spušteni, ta lica će biti privedena, pošto mi imamo imena i prezimena, tako da ih je lako lucirati. E, a onaj u košulji vam je krvoložen, njega nemojte, čuvajte ga se, molim vas. Meni je samo žao vas, ali čuvajte se ga, jer je to je korvopija. Par puta me udario tu iza u glavu, sve me boli. Tu me iza negdje udario u glavu, sve samo me boli. Samo da dobijem lično. Ako naravno. Jebote lično, tu su, a nisu. Evo, izvolite. Stjepan, ovo je to stream. Ma da, brate moj. Vasilije, pa legijom, brate. U redu, babo, nikad. Da li posjedete nešto nedozvoljeno? Ništa. Da li možemo uvijek da provjerimo? Pa naravno. U redu, možete spustiti ruke. Vi ste slobodni, gospodine Bavo. Hvala vam. Ništa. Jel vas mogu samo zamoliti ako imate malo nekih gedora i šarafcigera da popravim onu moju krtiju gore? Max, pozdrav. Jo, hvala vam puno. Kako ste vi, gospodine, zovete? John. John? Da. Johne, hvala ti, Johne, ljubim ti Johnove, ajde. Admir, pozdrav, brat. Dosije, relacija, Zagreb, Dugo Selo. Ajmo, braće, ko nije bacio, upa, 70 lajkova, pa braće, grbimo i na YouTube-u, ma i na YouTube-u grbimo, braće. Hvala vam. Hvala vam puno. Da. Pa di mi auto? Pa di mi auto? Gospodine policajč. Da. Pa gdje je moj auto? Pa vam trebalo biti. Neko mi je ukrao auto. Eno. Koji? Pa ja sam imam bijelog Mercedesa. Znam. A čekaj, evo mog ovog, dobro. Di je ovaj? A? Di je ovaj? Jebem li te u jab, malena tako. Beži, traže te. Mene tražiš? Da. Šta si nasro, majke? I tebe i bimbala isto. Šta si nasro, jebem li te usta ja? Vjeruj mi da će te gulit malo teže. Ma može da ga duvaju, brati, nemoj brati nijedan dokaz. Šta si im rekao, bre? Magare? Rekao sam im da ti si ovaj, kak se zove, da raspačavaš drogu. Nema jedan dokaz, ne mogu mi ništa. Idem Bemlić, ao, znaš kako ću da te napakujem, brate? E, koliko košta onaj BMW jedinica? Ne znam, brate, nisam gledao. Hajde, ajmo do salona. Sad ću, čekaj, jedan zelen. Ne mogu se vidjeti. A gdje je ovaj koji?
Ne znam, brate, nešta. Aj zašao? Aj zašao je one? E, babo, nabijem te na kurac. Pa što nas ugol ne uvali, jebote, treba ti sad roknem ovdje. Ajde, ajde, čekaj, evo bypassa. E, jebi ga. Idemo vidjeti ovu jedinicu, Bemboru ono. Ne sviđa mi se. I lijepa je ovo. A BMW. Koliko? 270.000, neće to. Već previše njih ga imaju. Daj mi ono jedinicu. Koliko je? 130.000, može. A nemam dovoljno, a jebem ti. E, ajde do banke jebote, ajde do banke. Može Max, brat, nije problem. Ajde, braću, ko nije bacio lajkić, bacite taj lajkić. Ide gas. Grmimo, braću. Ajmo, još 27 lajkova nam fale do stočke. Ajmo do stočke i onda lakše mogu ljudi vidjeti da smo live. Ajmo, braću, uzmi pare. 150.000. Ajde, vozi. E, šta, Eki nije tu? Ne. Sad slušam šta si nasrao. A ovaj da ti jedem za ovo. Sad ću ja da odem tamo na mene. Dede, seri, bok te, kad me ulovo ovakvi onak mi je dosje, još nisam ni platio kazne, bok. A ono dosje, bok te, ko javni dug. Ajde, brate, nemam para za to, to je donacijski onaj. Čekaj, daj da vidim, M3, trojka, i ovaj je dobar. Čekaj, kakve veze ima taj sa ovim, pa isti su. Pa isti su, brat. Šestica ne valja, to znam sigurno. X5, X6. Nije, uzet ćemo si one. Ovu jedinicu ću se uzeti. Jedinicu. Bog te, imam auto za izvoz, jebote. Lista.
E jebem te usta, daj mi sad ripera. Čekaj, idem da kupim, stani. Ko je ti konj, majko mi. Ne, ne, nisam te, meni nije oštećen auto, vrat. Ajde, teraj, ovdje mi ga. Meni nije, vrat. A super ide, jebote. Pa čak bolje ide nego onaj... Nek, kak se zove... Ajmo, braćo, ko nije bacio like, brzo bacite lajkić. A ne znam šta da vam kaže, šerujte, valjda na Facebook, šta ja znam, bacite screen, pa nek vide ljudi da smo live. Ne znam jesu pogledali šta. Ljudeki, da vidim priču. Šta mi nije izašla priča? Zašto nije? Zašto nije izašla ova priča na fejsu? Samo da vidimo, zašto mi nije na Facebooku objavio sam. Glavo, nema mi live-a, bok. Taj mi nema je. Kreiraj. Prikaži sliku, pa neću sliku. Kreiraj priču. Ajmo, braćo, upadajte na YouTube. Na live-u smo, upadajte brzo, braćo. Ide gas. Podijeli sad. Šta mi se neće podijeliti ovo? Koju pičku materu, šta seraš? Ide gas. Či vidim ja. Ajde, braćo, na YouTube Meho Pekar stranica. Znači, upadajte, subajte se, bacite lajkove, ide gaz, braćo, dođite brzo. Čekaj da ovako podijelimo. Kreiraj. Naljepnica, GIF, live. Može, brać. Tako, podijeli sad. Neće se podijeliti, brate moje. Ajde, brate, Anela, ljubite, brate. Čekaj. Ovako ću postaviti. Kreiraj objavu. Fotografija ili video zapis. Gotovo. Nastavi, objavi. Valjda će se sad objaviti, jebem li. Tako je, Miloš, a jebi ga, na fejsu nema. Andrija, hvala ti puno, brate. Hajdin, brate, va tu smo danas, nedelja, inače... Znači, točno znam koju ću boju. Respray, primary, blue... Hoćemo ovu boju ili ima još jedna koliko ja znam. Ali ovo pretamna mi je nekako. I ovak svjetlija. Samo da vidim. Pretamna. E, ovak svjetlija. Dobro, tu ćemo. I onda ćemo respray, ćemo isto blue mrvicu osvjetliti.
sam da vidimo. E, ova, e, top, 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 top. To je to. Idemo sada. A glupo mi je ovo kad i prednje staklo, da bar prednje nije jebat. Dobro, ajde da vidimo samo je li ima kakvih neonke, dobro, neonke plave. Plave. Samo da imamo je li ima body part, ništa, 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 ništa. Da, ništa to. Ok, custom još jednom da vidimo. Display, plat, ništa, neon jesmo. Ma daj koga je. Dobro. E to neću, upgrade, armor. 234, ba daj me nemoj jebat šta rade ovo, 24.000 to break, dobro. Engine, 180, Isus. Suspenzija 308, daj ga koga jebe. Ne, a nemam para kod sebe, moram par po pare. Je, ajde ne, BMW je, brat. Anđelko, brate, možeš preko PayPala. Ako neš preko zvijezdice. A skupo je buđenje, ja bi ga na max jebota, ali jebe nas gledala. Samo vidjet koliko još turbo košta. Motor kup, ma imam jedan motor, imam motor, imam motor. Sam da si podignem para da si odem do tjera do kraja ovaj. Ajmo braćo, ko nije bacio lajkić, bacite brzo lajkić braćo. 150 i 501. Bacite taj lajkić braćo, još 20 lajkova nam fale do 100. Idemo na 100 lajkića, lagano, lagano braćo. I bacite sub obavezno, ko nije bacio sub, baci sub. A, lijepo zgleda autić, e. Jebot, ali juri, jebeno juri. I mogu reći da je jebeno stabilan auto. Sad zajedza brida je skroz do kraja nabuđen. To bi bilo top. To bi bilo top da je skroz do kraja. Brake, brake smo rekli, engine. 180 to ne mogu, suspenzije, oču, transmission 60, a turbo je 72. Daću 72, a transmission 60. Jebi ga. Neću to. Nemam para više. To jesmo, engine 18.000, jedino da još jedan break jesmo, armor. A armor su ga sjebali, brate mili bog. A niš level 1 koga je. Ali su armor sjebali, bog te, armor košta oko 3 auta. Pibe, brate, kak se zove, nema... Na 1000 subova i na 4000 sati gledanja ti YouTube samo dobar taj super chat, brate. Tako da je trenutno samo imamo PayPal, tako da ko ima para, dajte pare, 500 eura odmah.
Ajmo braćo, ko nije bacio lajkiće, 75 ljudi, pa to je to braćo moja, to je to, ide ga. Grmimo, grmimo braćo, grmimo braćo. Evo. A jebem ti. Puko 5M jebat. Ne može niko. Zašto ne bi moglo ognjene? Zašto ne bi moglo, brate moj? Preko PayPala. Čekaj, daj baš da provjerim. Samo sekundicu. Meho pekar, može se, brate moj. Može se, brate moj. Kogod ti je rekao da ne može, taj laže. Da je donat. Okej. Može se, brate moj, bez problema. Login, sam da vidim, mislim, neću moći valjda sam sebi, ali... Da, ne mogu sam sebi donirati, ali može, brate moj, zašto ne bi moglo? Može, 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 bez brige budite, braćo. Može se, znači, preko PayPala. Nije mi prikazan. Je u opisu videa ti je, brate moj. Prikazan u opisu, znači, potegni prstom prema dolje, ono, strelicu i u opisu videa ti je, donacije ti piše i... Denis, tako je, Denise. Može, primam sve. Sve valute. Sve valute primam, braćo. Nemanja, tako je, preko PayPala, znači karticom se ide isto. Pa jednostavno bi i PayPal isto. Ja ne znam, dosta ljudi kaže, ne, nije, ma jednostavno. Otvoriš račun i samo si ukucaš karticu i to je to, brate. Nije ništa... ...92 lajka, ba, to je to, braćo moja. Ej, jebate, sad nemam auto, jel' tako? A ne, eno mi je auto tamo. Eno mi je auto. E, se čeki, evo vam. E. Se čeki, se kada. Ma, pukao mi 5M, jebate. Ništa šibe, pošto rekoše mi da si udario se 200. Može. Ma kak je 200, brate, mili, kad sam tamo, tamo sam kod policijskog auta. A ne, tvoje auto je vjerojatno puko, pa se zaletao auto u nas raz. Pa što mu BMX? Ne BMX-am, da odem do... BMX-am. Dokle? Pa trebam do ovog salona. Hmm.
Čekaj da ovi mene ne bi istestirali, brate mili. Opa, pa ide, ide ovo, ide, ide, 250 sigurno će ga nagariti. Opa, 260, brate mi. Puknut ćemo motor, bok te jebo. Puknut ćemo motor. Ajmo braće, još dva lajka, još dva lajka do 100. Ko se nije subao braćo, subajte se. Ide restart, je. Đorđe, hvala što je zapratio, brate moje. Hvala što je na subu. Jebote, restart. Jebote, restart, brate. Kenny, brate, hvala ti puno, Kenny. Hvala ti, brate moje. Če, zašla priča, ali nije vidio ovo. Jebote, pa bar najavi malo kasnije, najavi, a gle ovo, 2-3 puta sam ubacio ovu priču, jebote. 3 puta sam pričao, a gle, nije mi se odmah htjelo. Slobodan, hvala što ti se pratio, ajmo, 101 like, braćo. Ljubi, brat, ljubi, brat. Babuš, pozdrav, brate. 101 like, ljudi. Da je link za Insta. Ma nemam ti ja pojma, brate moj, šta me ti tražiš. Vjeruj meni, nemam ti pojma. Meho Banderaš, Denis, brat. Sad ti možeš Meho ostale raidat. Ma kog da raidam, ne znam ti ja ni to radim. Braćo, pa grmimo, grmimo, 60 ljudi konstantno, pa ljubi vas, brat sve. Stvarno, ljubi vas, brat sve. Hvala vam puno. Kare su live. Hoćemo mu se čmariti. Mladen, pozdrav, ide gas, brate. Antonio, ne možemo imati više bimbe. Bimbe svaki dan bok te preko 200 ima, brat. Heh.
Dobro je, 105 lajkova, super brać, ljubi vas brat sve. Hvala vam od srca svima sva. Ide burek. Ma babu, znam brate moj, znam. E, bajpas. Ćao. Šta je, više se ne želiš ni pozdraviti, ni ništa, pišem ti na report, ti ignoriraš. Pa nije nego ne radim skriptu, nego slušaj ovo, jesi ti popravljeno? Ko je? Skyline. Ne želim uopće raspravljati o tome, bolje ajde, da... Ajde, izvadi ga, ima ide sa 300 na sat, kako ja znam. E, a neš vjerova da mi se zapravo i smanjio. Kako ti se smanjio? Kunem ti se bogom. Evo, bogom ajde, ti se kun. Daj, daj, daj. Ajde, uđi. Ajde, idem. Jedino sadak se popravio. Kažem ti, ono je bio, čak mi se i bio i smanjio. A ne, je, je, sad je brže, brže. Pa veži se. Veži se. Pa stani, da uđem. Pa uđi jebote, uđeš pet puta. Ajde, eto, veži eto, se. Eto, ajde. Vidiš da ti je brz. Čekaj, je, malo brži je, ali sad ćemo vidjeti. Pa 300, treba i 300 da ide. Evo, bypass. Koliko ti je prije išao? Isto. U stvari je išao 260. Evo koliko ide sad, 236. Gledaj. Ajde, stani sekund, stani sekund, stani sekund. Stavi da ide 600. Da li ne... A treći poklonim onaj auto. Koji? Pa onaj... Lamba? Da. Avantadora, da. Hoćeš? Hoću Avantadora. Ajde. Ja sam ga bio brzo, ali ne znam, možda se ubagovalo nešto. A koga jeba, pusti ga. Moram ih na prodaju. Daj napravi da mogu više od dva auta izvadit. Pa možeš. Pa ne mogu. Ajde, uđi. Da ih prodam. Best killer! A izvadiš jedno, prodaš i onda kad prodaš izvadiš drugo. Ma da ih ja poredam, da ih ispro... Jesi prije izbacivao video PUBG? Prije sam probao, a prvi put pa kad da, sam streamao pa to je taj prvi put. Pa to je, pa bio sam ja tu. E, druže moj, ne znam što ja tebe pratim.
Daj, ne jedi govna. Bez veze, pratiš me od kad smo došli na original, znači prije mjesec i pol, evo te, ne mi jez govna. Nije tad. E, zašto sad ja nemam pare na računu? Hoćeš, nećeš, mnogo je dobro. Čuješ? Čuješ? Zašto mi se zbagalo, nemam para na računu? Idi staljaj ti ovo, a imaš vjerovatno. Nemam! Gdje na računu? Pa trebao sam imat na banci, sam trebao imat 300.000. A koliko sad imaš? Nulu. Pa imao si... Aha, mene si našao da jebeš, jel? E, slušaj, pa ćeš šta mi ga neš nabuđit jebate, pa ovo ovak i onak ne mogu buđit, drugačije. Aooo, daj, ajde. Nemaš ovak i onak pametnija posla šta radit sad, ajde. Ajde, uđi. Imam, brate, mislio sam... Ma ajde, budeš to sredio, šta te... Dobro si me podsjetio, tamo moram nešto da sredim uzbud. Deni, pozdrav brate. Samo gaz Deni, hvala ti brate. Čuješ? Šta je bilo? Ne znamo gdje je Ben i Jez. Ko, šta ne znaš? Gdje je Ben i Jez? Šta je taj Ben i Jez? Pa za buđenje auta, ne znam gdje je. Aha, za ove donatske, jel? Pa da, ne znam gdje se buđe auto. Pa u garaži jebate, u mehaničarskoj. Pa ne znam gdje je mehaničarska. E, hoćeš jest govna sad ili odmah? Hoćeš, nećeš, dobro je. Smejem se, smejem se. Mnogo je dobra. Smejem se, smejem se. Ajde, jedi govna ili mi ga buđi ili nemoj jebote, reci. A čekaj da ga nađem, gdje je prvo, zaboravio sam gdje je Ben Jez. Šta me jebeš, bog te, evo, vraćaj se dolje, jebem te usta. Mehaničarsko... A tu je, a... Tebi će ovdje da kaže da si glup, ti si glup. Ti umjesto da se uvrijedi, ti se umisliš. Jebi ga. Saša, vidjet ćemo sad, brate, na drugu. Aj, stani. Dalibor, hvala što je zapratio, brate. Šta? Da izađem. Daj mi žutu boju. Edis, ne mogu slat zvijezdice, ali možeš preko PayPala, braća. Samo PayPal igra ulogu, odmah cash. Gdje si, babu, oči moje? Ljubim te, brat, baš sam pitao za tebe. Ne pitaj me ništa, prespavao sam ti pogovac sad. Dođi da te, izađi da te coki. Evo je ova cava što namješta u muri. E, znaš šta se napravi ovim budalama? Jesi je bacio like na YouTube-u? Možeš mi poslat ovaj? Šta? Šta? Je li ovo bypass? Je. Je. Ma pusti bypass, ovdje baci like na YouTube-u, vrate mili. Oću. Ti ja oću. I da ti dam moderatora tam isto. Imam 79 gledatelja trenutno, a 300 moderatora ima. Bypass, oči moje. Anđelko, budem vidio, brate moje. Evo, preživljavam. Što si mi nešto ljud? Nisam. Ako si, jesi raspoložen? Jesi, ma neću crv, da neko voli full crnog lamba. Ne, žutog mi daj. A bypass, možeš i ubrzat malo Porsche-a, bre, baš je spor. Ne može. Nemo.
Nije mogu Skylana. 350, a tvoj Skyline košta 55, a ovaj košta 350. Pa šta? Pa šta? Šta pa šta, mi ođe 3-4 dana zavedom, skupljamo Boga Otca, kupimo auto i ne ide, brate. A Mur je nas konstantno lovi. Daj neku drugu žutu jeba, ta tvoja žuta. Abaj, pa ajde još, pa ajde još. Ta, ta. Ova. Da. Babo, ne kopiraj mi boju, babo. A mora malo. E jebem te ja. Braćo, laguje malo zbog previše ljudi odjednom tu. Odakle ti vare za ovo? Pa dali mi. Da mu načelnik da vas namjesti. Mijat, hvala što je zapratio. Braćo, malo laguje, kažem, zbog previše ljudi na istom mjestu. Ne znam zašto to tak, ali jebi ga, to je tak trenutno. Hoćeš ovo? Može. Jel može staviti krov natrag? Ili mora biti bez krova? Mislim, kad pada kiša, uzmi Nissana, a ovaj vozi kad je fino vrijeme. To ma krov stavi. Mislim, bez veze je, brate, platiš auto, ono, to ti je ko da platiš auto i ukradu ti krov, bog. Au, šta laguje, brate mili. Jel dobro? Dobre, dobro, dobro, ajde izlazi, dobro. Jesi ga ostalo na mak sve? Braćo, evo izlazimo brzo, izlazimo tu brzo. Nemoj mi te blesave glupe, u stvari aj stavi bilo šta, ajde. Nemanja, lago je, jer je previše ljudi odjedno. Vidim da bi mi baca tu frame drop ove. Dobro je, bypass, ajde, aj bogati. Stani da provjerim, mislim i sve. Bypass, hoćeš i moći pogledat ovoga, poslije. Hoću. Aj, hvala ti. Ništa. Ova je, jel? Yes. A jebate, ja umjesto da se vežem, budala, ja stiso F. Ko je sam ja budala? Bog te jeba. Tuc! E, samo, ma isprobavamo sa bypassom, jel, brzinu ne. Auta. A? Ma, samo sam vidio jel mi bypass sredio brzinu auta, znaš. A ko je ukrao sad od policajaca kola, ona žuta? Je li? Kako kola od policajaca? Ajde sad, ko je uzao žuta kola od... Je, znači, neki policajac. Znači, Lamborghini joj ne vrati odmah. Krumpir? Alo? Alo! Nije niko od policije uzeo.
Ako misliš, ja sam jurio, brate, žut. Sad će nju. Kako si ti crko? Ba kažem ti, išao sam sam provjerit, znaš koliko je, jel mi je povećao brzinu i ja umjesto G, ja stisao F i jebot. Niš me ne pita. Eno ti ga tamo ut. Di je? Evo tam. Ga ti vidiš, bogat. A je, je. Aj, hvala ti, brate. Ništa. Dobro, ide komunija, ide komunija, to je bitno. Idemo samo kupiti jedno 40 repair kita. Tako da nam se nađe. Samo jedno 40 repair kita, niš drugo nam ne treba. Hajmo braćo, ko se nije subao, brzo bacite sub. A 5 dosta, nećemo pretjerivati, ne? Ne treba nam 40. Dobar je, vidi ga. Samo jebi ga, malo šteta što ove felge ne možemo mijenjati. Mislim, možemo mijenjati, ali one retardirane, to neću stavljati. Nek ostane ove originalne. E, sad ćemo ga lijepo oprat. Prvo ćemo ga natočit i onda ga idemo oprat. Da sjaj, da grmi. Bypass, ajde, toči ga. Veš se, meho, ti. Ajde, braću, ko nije bacio like, bacite brzo taj like. Bacite brzo like. Sad ćemo lijepo ga i oprat. Gle kak sjaj. Gle kak sjaj, stari moj. Dobro, ove ogrebotine zanemarite. Thank you.
Flex. Stare moj, top je auto, je top je, eki probaj ga. Koliko ide? 635 na sat. Koliko? 635. Da. Ti mene sprdaš? Pa ja sam mu rekao na 1000, ali mi neće. Ma gdje ćeš na 1000, pa ti si... Pa, a kuš, ja mu rekao da gleda neku skriptu da mu i krila ugradi, zna. Ma ne. Ne znam, oko 350-400 max. A, ma beži bre, ja si istripo, rekao gdje je 600 ide. Ma auto je top jebate, jebeno. Dobro se kontrolira. Dobar. Meho. E. Uzmi, vozi njegov auto do baze, brate, ajde. Idemo da roknemo. Može. Ali lijep je po ovaj Porsche, baš je prekrasan isto. Super izgleda, brate mi, ja? Kako ovo jebena sjedala izgleda, gleda. Dobro, ovo sa strane se ne vidi, a gleda kako jebena izgleda. 911R. Jebena auto. Ajmo, braću, ko nije bacio lajkić, ostavite taj lajkić, braćo moja. Ide gaz, da vidimo šta je, nešto se dogodilo, da vidimo šta se dogodilo. Ko je ovaj? Subaru jebena gleda. Stari! Jel dobar? Ide dobro, ali će treći da je moj Porsche brži. Misliš? Ne ovaj, onaj drugi. Šta imaš još jedno? Pa imam onu Panameru. Aha, da, znam, a ne treba mi brže, samo je retardiranije bre. E, šta idemo radit? Ni dalje može biti, Ajde, čekaj da se obučem. Uzmi oružje. Policija, diži ruke, uzre. Kombat. Čime idemo, je? Šta idemo, Helićem? Dođi na Discord neko kod nas. War of Voice. Ajde sam ne dođe. Mogu, ne, nego ja slučajno uzem Heli, brate, ne mogu da ga vratim. Ajmo, braćo, samo da ovaj Discord uključim, samo sekundu. Gdje su oni? Evo ih. Blind. Evo. Ajde te, ne treba vam, ja imam. Ajde idemo autima, šta ima veze? Ko da će nas ukrati? Ja sam izvukao motor, ajde. Ma idem ja autom svojim. Moram ga. Nemoj svojim, brate, na pljačku. Mogu da provere plus ime, brate, i sve. Ma idem, brate, mili, pa tek sam ga uzeo, neće me nikad uloviti. Pa svakako ja ti kažem, mogu da ti provjeri ime, brate.
Ma nećemo love bez brige ti bude. Ništa. Aj, ekije. Evo, ja krenuo ka vam. Ćeo ti na motoru pored mene? Ja sam na motoru. A? Ja. Evo, ja krećem po shell. Ej. Torbe teški da uđe da vežeš po shell dole tako. Jesi morao Eki me lupit, jesi? E jebem ti. Morao. Hejteri će reći PG. Tako je. Eki, samo ga rokaj za ovo što nas je okaljao u policiji. A ti šuti, ima da te još više ocrni. O, pa kad budem ja došao neću da te ocrni, neću ti dubem i samo opratiš. Flex, hoći ti ja da hakujem? Sve jedno, kogod hoće. Jeli, momci. Eki, devil. Alo? Ma druže. Pa hakujem te. Pa progovori. Hoćeš i da ti pevam jebem te? Može. Sinan Srkić minut 2. Gle, ovaj bypass ludi kakav dim je stavio na ova. Ne čujem. Luka 50 eura, brate. Uzu sam pancir, ali nemam koristi od njega. A? Ajmo, braću, ko nije bacio lajkić, bacite lajkić, subajte se. Je, jeste li našli ljudi... lokaciju gdje se prodava zlato, to moramo da nađemo. Da. Gdje? Još... Ne znam, bi malo je naš. Brate, previše malo, znači baš se malo... Malo se malo... Ajmo, braćo, još 15 lajkova, još 15 lajkova nam fali do 400 suba, braćo. Flex, svakoga a dana, torbe teške pune para, ne treba nam teretana. Svaka čast, nijedan tonalitet nisi pogriješio. Tek si naučio na pamet. Da. Ali nemoj više pjevat. Nije valjda. Ovaj bypass, glupi bog te, umjesto da mi stavi žuti dim u gumama, on meni ljubičasti budala stavio. Njemu čovjek da kaže da je budala, on umjesto da se uvrijedi, on se umisli, brate mili. Kako su pisano u YouTube? Pa Meho Pekar jebar, kako sam upisao. Meho sve. Ajde brate, ko nije bacio lajk od vas, ajde brzo dođite bacit lajk, jebate, imam 14 lajkova ono, koji ste vi pederi. Nisam ni ja bacio lajk. Ajde dođite bacit lajk, jebate. Realno nisi ni ti meni, brate. Pa nisam, pa daj da ti bacim. Pa baci. Kako bre? Može neki, evo. E, me čujete? Čujem. Alo, evo, odlično. Tuc, kako ti se zove kanal? Pa Tuc, TUTZ. TU. Ja failam, braću, ja ne vidim gde... Nema šanse, brate. Nemam pojma. Failo sam. A ja ću. Ajde. Ja nisam izvalio gde, brate. A evo ga. TUTZ. Flex. Koliko imaš lajkova, Meho? 13. A si propao... A šta ću jebote, nisam jako tu, vidi 187.
Daj, nemoj meni te fore, druži, imaš 200 skoro sigurno. Ma odkud mi 200, bog te, imam 300 pratitelja. Ma tu si blizu. Pa tu si blizu si, brate. Rekli, pisali su meni ovdje na mom streamu da si upalio like na YouTube. I nisi došao, imaš... jesi bacio sad like, jesi se subo? Nisam, brate, sad ja ti live-am do još sat vremena i eto me kod tebe. Sad odmah da se subo. Meho pekar, hvala na sabu Meho pekar. Šomi, hvala što ti zapratiš Šomi. Čekaj, Meho pekar. Gledaj što ne gleda chat, pa gledam bok te. Meho. Te si lepi, kaže Šakur. Ljubi brat. Meho pekar, evo ka. Opa, 405, pa ljudi grmimo je. Jebote Facebook. Pa realno, kakav Facebook? Bok te, troje ljudi, dobro, nema veze, dobro je. Ali dobro to, probio si se na Face-u i sad ti lagano ide YouTube, ne rim. Ma šta ima veze, na Face-u 400 ljudi gleda tu troje, pa to je to. Dostigo sam. Tuc, hvala što je zapratio. Tuc, jesi slobodan, Tuc. A u kom smislu? In game. A? In game da dođeš na 15 ID. Što je mene baš lično tražio? Evo i Šakur se pretim. Zato što lik ne zna šta je copybaiting. Ko ne zna šta je copybaiting? Lepo, Martinez. Hoćeš da mu ja dođem? Stavi ga na markere. Hoćeš da mu ja dođem? Koliko da ga stavim? Ali dođi ti, on kaže da uopšte to ne znate copybaiting. Šta? Ajde, slušam, evo, tu sam. Pa i to je isto, brate, ko bit. Smatra se kao ko bit isto. Čili ništa, hoćete da nastavite RP, da te hapsi ili da ideš za ko bit na marke? A? Ma ne, Šakur, brate, to sam upalio sam da si na boostom... Skoči. Da si na boostom... Skoči, ovaj da, kanal na 1000 ljudi, skoči, pa da tu izbacaju neke videe, brate. Ne, hoćete... Ajde, jeste gotovi, jeste? Ništa, ajde, čekaj, imam RP dalje, brate. Čekajte mene, evo da se gotovo zavljamo. Pa kreći, evo kreći. Čekaj. Kaži koliko markera samo. 150. Gdje si Kasper? Pišete u sankcijama, ja mislim da je 150. Gdje su utiške vi, bre? Evo, tu smo blizu. Aha, tu je. Da, vidim. Sankcije sam. Rokaj. Slikaj, kidaj, lomi, ali ne kači na Insta. Dobar, ajmo. Sjajno pjevaš, ja ne znam. Tebi bi trebao duet sa Lunom Džogani, evo te napraviti. Ma ka, a druž, pa ja kad sam pevo, ona nije znala šta je bre mikrofon, bre, šta je tebi? Stari moj, ma da. Tu se doda malo autotuna, malo vamo, malo tamo, znaš, to pa sve i... Pa tako je, da. Ko je ovo na motoru? Gdje ćemo mi dalje, ljudi? Ajde, dolje. Ja. Dolje. A gdje je blinda? Evo je ovdje, brate, gdje je oterao i odak. Ja nisam ni vidio. A ima, po koji put ima bug da je ne vidiš uopće. A kralju, stani, gdje ćeš dalje? Aj vama, car. Ma nemam pojma, brate, ma imam neki bug. Meho, ajmo mi da pucamo, brate, na drugu stranu. Da odvučemo policiju. Nemoj tako, nema, edi nema. Se, brate moji. Hvala ti, ali nemoj tako, brate. Pusti, ne volim ispadne poske da se svađam sa nekim i to, brate. Da ispadne neka svađa, nešto. Nemoj to, molim te, brate. Meho. Ostani, Eki, tu. Alo, Eki. Kamo ide ovo? Evo ga vam, on ode vam. Pa pusti ga, neće ovako i onak doć murje, evo. Te ovdje, ako nas nađu, mogu jedino kroz stream snajperi, to je to. Da. Ne treba, Saša, hvala. Edi se, hvala i tebi, brate, ali ono... Svi smo mi dobri. Svako je dobar na svoj način, brate. Ma nemam pojma, bata car, neki bug je jebate. Nit mi tu prikazao ko se suba i to. Eki, dođu, eto. Stvarno ne znam. Uci se ovdje iza. Tu je rokni, brate. Ovo odleti. Vadi.
Are, sušu opa, da napravim. Jel stigla njima lokacija da je puklo ovdje nešto? Nemam pojma isko. Kao dojava i to. A ako dođu, crno im se piše. Ajmo ljudi, još 9 lajka, do 200 ide moderator. Ajmo lajkati ljudi moji. Hoćemo raidat brata Tuca, ha? Ja inače ne znam ni to kako se radi, ali evo braćo, ajmo raidat brata Tuca. Ajmo raidat, hoćemo raidat, čekaj. Evo ja ne znam, čas mi priči na Discordu, čas na... A! Da. A pa ništa onda džabijem brate, šta? Ništa, završit ćemo pljačku i to je to. Eki sede na motor posle. Ljudi ima samo dva pandura, tako da ono, niko nam neće ni doći. Daj da ih razoružamo, ej. Šta prije? Ma nisu doški panduri brate, nego... Ma šta, jedan ti je kadet i drugi ti je kadet. Ajmo brate. Šta će jedan ti je kadet i drugi ti je kadet. Šta će te izgledati? Čekaj. Ništa onda, easy pljačka vrati, šta? Ništa onda, to je što easy je, pljačka vrati, šta? To je što je, ne? Tako je, Zorane. E, imam se pljačku, na kare najnagljivno. Evo ga, braćo, tako da... Ali nema pandura, vrati. Ajde, svi smo mi, braća na neki druže, način. Druže, šta pljačka Zlataru? Ajmo brzo, brzo svi. Hvala ti neko, vrate moji, lajkujte ljudi, sabujte ko nije. Ajmo još 5 lajka do 200, ljubi vas majka, ljubi vas snajka, ljubi vas ja. Ajde, svi kod Tuca braću. Svi kod Tuca, idemo brzo, lajkujte mu, bacite subove i hvala vam. To je prava ekipa, ljubi vas brat sve. Tako je braćice, samo odite tamo, znači ko nije bacio like, brzo ispanujte tamo, meho raid. Ajde braćo. MDF ludo do kraj. Da. Meko, evo i ovako da ti se zahvalim ako me čuješ. Kako? Na Discord. Hvala ti. Hvala puno. Sub, share, subscribe, like. Yes, thank you. I suck your dick. Oh, I like that. Šalim se. Yes. Pavle, reci, brate moj. Uspješna pljačka. Gdje si dika, brate moj? MDFK, pozdrav brate. Hvala vam ljudi na lajkovima, subovima, share-ovima. E ko je ovo dika, jel to ono dika policajac onaj? E, sa originala, da. Dika peder! Dika, što ne igra on kod nas jebo? Pa nemam pojma. On mi je super čovjek bio, on mi je jedan od boljih na originalu bio. Eto dika, dođi kod nas brate na server brate. Ko zaprati Tuca, ima cijeli život da tuca. Tako je bre. Sad ćemo jesu. Ja sam ljudi, kako da vam kažem, znači kad mene gledate, vi ćete sve više i više, razumijete? Znači morate, ja vas asociram na to. Al ga sad sereš i ti brate. Lajkite, ovdje ne, nemaj svan, dobit ćeš ko će moderatora, kome ćemo moderatora? Josi, bravo brate moj. Kome ide mod? Mod? Pa nek stane neko ovaj na motoru da me pokupi, evo te, skršio sam. E, a kamo ti ideš? Ja sam prošao brate, nego gledam u monitor drugi. Pa nije nam tu baza, alo.
Evo me, brate, ajde. Kamo ideš ti? Mood, jel to? Ko je će moderatora, braće moja, lajkujte, znači ko je, ko nam je tu stalan? Hvala ljudi svima na, na sabovima. Zdravko, Dragan, Sroba, Fazu, Slobodan. Eki? Meni nešto, krenulo, babo, nemam delay na streamu, ali neki mi je bug. Sad mi tek izbacuje sabove. E, a i meni bog te ne izbacuje sabove, ni, ne, ni ovaj minifed, isto ne vidim ko se subo ili ne, išta. A jesi ubaci onaj alert na... Ma jesam, brate mili, kad se suba mi normalno izađe. A ne znam, neki bug izađe. Ima, evo meni sad, meni tek sad stižu sabovi, razumeš? No, ne, pojma. Mladen, pozdrav legendo, pozdrav legendice. Ne, bug, bug je neki, ja mislim do stream lapse ili do YouTube-a, nemam pojma nija. Jes, meni su sabovali bam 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 i sad mi tek izlazi, razumeš? Pajser, jesi živ druže ti, nema tebe brati, jedno vrijeme si bio tu ono. Ko će moderatora bre, da vidim ja bre, a? Ne mogu ja! Može! Moraš napišeš u chatu, hoću ja moderatora. A mogu ja napisat I suck your dick? Mo, uu, tek onda dobijaš onog boljeg moderatora, znaš. Onda kanal dobi. Gdje ćemo sad, šta ćemo? Pa ništa, šta? Naše baze sa lampe. A? Dođi, idi do baze, tuc. Ko je, ko je u našoj bazi? A to je naš. To je naš, to je naš, alo. Markiraj, markiraj. Dođi do baze. Eki, to je naš, Eki. Dobar. Je markirana baza ili šta je markirano? Markirao sam ti. Dobro, da. Joj, ja nemam goriva, brate moj. Nemam goriva, brate moj. Joj, što me znači? Čujem heli. Ja čujem heli. Nemamo, brate. Nemojte spamovati ljudi, šta im? Sad ćemo da damo moderatora, sve onda imamo što. Bananica nas namestio. Bananica? Zebam se. Da ja ne bi bananicu. Da, ja bi ga banovo, bi ga odmah, kunem ti se druži. Onako je danas pretjerao sa nekim stvarima, iznervirao mi mnogo, brate. Šta je vero? Ma, pretjeruje malo, brate. Vam ušao mi i viče mi kao ajmo svi unsub, ajmo svi dislike, nije, ajmo nije, svi vam. Ja mu kažem, ajde, ono, iskugiraj se, brate, pretjeruješ majke. Okej, kad sprudamo i sve, brate. Braćo, ja vas pozdravljam, ide malo PUBG još rokati i gasi. Ideš PUBG rokat, a? Da, idemo, bajmo malo. Ajde. Aj, ljubi vas, brat. Evo ga. Ajde, brate, moj, lako noć. Braće, idemo čuti malo do gura, na PUBG. Čuti do gura, mislim do baze. Idemo malo na PUBG. Dobro je da su rekli, brat, da je napisao, ne dolazi. Napucim, testiramo nešto. Idemo malo PUBG. Neko mi je sad donirao 1 euro. Na ovaj, ali ne znam ko. Samo sekundu. Ahil, evo brata Ahila. Ljubi brat. Ali ne znam, brate moj. Ajde, Anale. Ne možeš, Ognjene, brate. Ne možeš. Neko mi je poslao, a sad ga jebi. Ko je poslao, pitaj Boga. Sad ćemo da vidimo. Sad ne znam ko mi posla. Ajde, ajde Ognjeno, uđi, ajde, neka Ognjeno odigra.
mogu reći da smo dobro prošli. Dobro smo prošli, 90 ljudi je u jednom momentu bilo. Hvala vam, braćo. Mogu vam reći da je dobro to. Nije loš ovaj YouTube, ali budemo se mi držali Facebooka. Više raja, malo zanimljivije. Koliko smo subova došli? 418, ljubi vas, brat. Stvarno, hvala vam od srca. Samo da vidimo, znači to, ok. Ta zrna ploča. Ali, brate moj, imam moderatora za izvoz. A, to je bio, dobro. A čekaj, kad nema nazorne ploče. ...492 pregleda. Mada, 492 ljudi bilo, nisu bacili like. Jebem li vas. Da, sad vidim. Dobro. Dobro je, braću. Pa još će od mene biti, brate mili, i youtubera, bok te. Samo da sredim, ja ne znam šta jede govna ovaj. Šta mi jede govna ovo, bok te jeba, taj chat. Ne mogu vidjeti ko se suba, ko se nije suba, ne znam zašto. Čekaj da prihvatim ovog malog. Ne se čujemo, čujemo. Čujemo se. Čujemo, bro. Čujemo se. Ajde, dodajte neko. Dodaj Anele neko. Evo malo. Evo, brat. Jesi sam. Sam. Šta? Se čujemo. Ja me čujete? A čujemo te, mali. Jasmine, pozdrav, brate moj. Ajmo malo. Pupk. Idemo, koji chicken ust. 450 lajkova skoro. 150 lajkova skoro, to je to. Super. Ne znam sad kako da pogledam ono, sam sekundicu. Ma to nije ništa, dobro. Kog što ja treba nabavio, ljabar? Aha? Kako je to jastrijev, naravno? Ante, hvala što si subo. Čekaj, ne čujem te bar dobro, sam sekundu. Sam da vidim, nešto me tu zveza. I need a weapon. Daj dođe ovaj šabone igra. Više ti vama na prijeba. Ko? Saban. A, Dragan ovaj. Budem te sad prihvatio, Dragane. Gdje idemo? Šta neće skočit ovo? A koga ja pratim? Vam. A Camke? Ko je ovaj Camke? Camke. Neko on vodi nas. Ne već. Imamo tim za glavi. Da, imamo. Dragan, budeš drugo odigrao, brate. Nosi kiriki, brate. Imaju nas. Pa ja, to je to. A
nogama se držimo, da ne poginemo. Svaku jednu kuću. Pa popušku samo uzeti kako put. Vid na mene sleti. Pa da. Pa gotovi smo. Evo imam pušku. Ovo jedno. To ja. Pusti malo. A daj me, nemoj jebat, otkud? Idem dižem, dižem. Dižem ću. Odao se. A nemam pojma, bok te. Minus 25. Ovo, minus 22, brate mi. Samo još da dobijem 21. Ali smo loše odigrali ovo, jebate. Ne probađe mene ovoga lidera, ne. Ček. Izlazim ovo. Ogdjene, ako ćeš igrat, nemam biti dosadan, brate. Igraj i... Bolje mi se što pričaš, Jarane, moj da pucaš, nek ti izrat. Ja ga izbacim. Ma pusti ga nek uđi, ajde još jedan nek uđi. Edis, brate, užas. Uspavljivač, Don. Laku noć, brate moje. Hvala ti puno što si bio tu. Hvala ti od srca. Laku noć ti želim. 150 lajkova, pa GG, brate. GG, 150 lajkova na YouTube-u. To je jebeno. Bobi, hvala što si zapratio, brate. Analitika 32, reprodukcija 605. Koliko imaš, šta ću sad pratiti? A? Koliko imaš, šta ću sad dobro pratitelja? Nemam pojma. Koliko subova imamo, braću? 422, 423, tako nešto. 410. 425. Ba gdje ideš tam, ko skače? Šta ćemo tamo, brad, idemo u rožu jebat. Makni ovdje na pin. Imamo ba u rosog da pođem, na ovaj šator jedan. Možem, ajmo ovdje, idemo na ovaj šator ovdje. Dobro je, mali. Vidimo se sutra. Svetozar, dobro brate, laku noć ti želim, hvala ti puno. Mama, ti je, da? Dobro braće, idemo, ide gas, sad ćemo neki bacit chicken jebote. Baš, nisam chickena bacio od stoljeća sedmog. Sinovo smo ti zarijedna. Nisam ja igrao sinoć, jesu? Smo dobili kao, a jesmo chicken, jesu, usili smo mi juče chicken. Tri za redom imao si noć. Dobro, ja sam... Jednog lika, pored me. Ja sam na dvije bio. Ubij ga ma, ako možeš, ano. Pistolj ima. Možda ga i pištolj ne skim, ne, ja ništa teke slepi.
Ako nije u među vremen što naš. Bravo. Kako ti kažu. Jela, brak, ti uvi. Čekaj, to je srebro kako lista. Da, srebro niste razumio. Puške nema. Nemam ni ja, bok te sa uzijem se. A jesu lud, manje. Uzi je dobar, bro. Evo, evo ide. Evo. Čemo prema škole? Čeka. Čeka. Još samo 67. To vam je, to vam je, to vam je kak se zove kaciga level 3. Dobar, standard imam, a ja gdje. Kome treba, treba nek dođe? Da. Bježi bota, ali ja sam zapalio. Okej, okay. A kako zapališ to? Post. Blago, ti imaš kar. Ja derem se karom. Super, der ti kad nađeš. Deri ti kad nađeš. Rešio me. A jeste ludo, majko. Šta si takav? Jeste bio ponadu, a? Dajmo da dere. Evo ti deris minijem ja rano. I got supplies. Volk nema 556. Nemam ništa, brate moj, 40 metaka mi je ostalo. Imam 60. Nigdje ovaj kad da nađe. Imam 800 pistol, viš. Aj bač ti jedno zakar ako ne, nema šta to je staviš. Ma ne, nema šta ja bač ti. Opet kaciga level 3. Ako kome treba to... Opa, to neće bađe mi se prije. Imao te kaciga te jebala. Evo se ovo, vi trebali ste. Ja treba nekom, nekome metke za kar, ko uzo kar. Samke. I got supplies. I got supplies. Oh.
Niko. Ta se vota. Uzije pa na skar, ako nije žuzmijem ja. Koji? Ovo odadam. Evo ima i dva. I got supplies, I got supplies. Ma di je kar? Evo ti ga i ovo. A skar, a uzim skara, hoćeš? Uzim ga. Pa neću. Evo to se sa stup. I got supplies, I got supplies. Uzmi, uzmi, treba ovome za kar. Nek dođe gore, hajde, trebao mu vertikal, ne? Ne, ovdje, neću. Gdje se da dam, ako? Neću, ajde. Onda daj meni, imam minimum stavio. Daj ovo me, ognjeno, onda je skoro. Ima alkohar. Ja ću ja čim poginem, oću majke. Hej, jaj. Ajmo u auto i bježimo tu, nema to. Nema to za kifle jeba. Daj, ko ima kar? Imam ja kar. Nani, handi. Ja. Čekaj, ti si kijec. Eto me do tebe. Nemojte zajbavati malog. Nema, pusti ga, pusti šta priča. Ja, nane, moj da ima, ako što bi tebi dao kar? Pa dao bi imamo njim sve. Pa dao bi imamo. Ima vese. Ima neko skup. Ima osmica eto tu. Gdje? To i gdje popu, ne znam da sve znači. Hajde ognjeno, izlazi iz škole. Hajde zadnje, evo to ti. Evo. Hoće ja da vozim? Da mi može ovako. Ajde, dvojka. Ajde, sam što. Gdje će neka nismo izlutali objeđevo, sve. Ma idemo, nema. Čim ne nađeš dobar loot tu, nema tu ništa. Beži od toga. Extended, ovo je. Ajde, vozi na ovaj šaper. Vozi na šaper. Nije ti ovo želim, želim. Tu ima kar, uvijek. Ne, stvarno ima. Dobro je, Dragane. Evo, ima ljudi, ima ljudi, šuti, ima ljudi. Ovo što laguje. Znači ima puno ljudi, roknuli. Pazi, pazi, pazi. Čekaj, eto me do tebe. A jebote, glava ova je. Ubi ga mali jebot ispred nas. Stane bila bit mi heala. Alnas, frajer iz roka. Ne. A da bili na subu. Veče. Tvorcu na subu. Ja sam ubio jednom. A da si imao kar. To bi već druga priča bila. Ma camke je kriv.
Camke je kriv, što je izašao Camke? Čekaj da ubacim jednog, evo ovaj Mr. Gagi, on je htio igrat. Pa gdje ste, momci moji? Gdje se nije lana? Pa Jesse. Treba mi pomoć od vas. Šta je bilo? Šta je? Da mi objasnite šta znači moderator, pa dobro. Ha, to je što ja, to ću vam ja, nek me napravi grupu. Ja ću vam to sve završiti. Ajde, Dragane, šta sad? Ja ću ti napraviti grupu tamo sam sa Đurom, ja ću vam to sve napraviti. Sve što vam budi. Jer ja sam samo prihvatio, a ja kog sam vidio, ja sam glavni i sam napravio to tu. Di? A isto. A šta tako sad ovaj Mr. Gage ne prihvaća? Ne. Znači ide sad urban noć na... Ognjene, budeš kasnije igrao. Gdje? Šta ovaj Mr. Gage sad ne prihvaća? Tu me... Gdje? Pa je zdravo. Gdje ne oci dođba? Znači zadnji put ti šaljam, Dragane. Gdje ovaj, što ovoga nisi prihvatio? Kako se zove ovaj što ti pisao ovaj? Pa Dragana tog, jel? Nije Šaban. A gdje, nije mi pisao Šaban, nije mi je upisao. Pisao na Meho pekar, brad. Ma nisam ni vidio ga. Anali. Ne, šta da ti kažem. Sam preuzeo, brate, neku bauštelu. Radim od 7 do 4. Mrav bokiša. Ajde. Idemo ovo odigra. Nije bi ga morao sam. A neka sam. Dobar, ajde. A Meho? A? Jer ste gledao Ratovicu? Čekaj sekund. A ne znam, brat. Šta? Ne, ništa, šta si mi pitao, Anand? Jer ste gledao Ratovicu? Nisam. Da sam marše, jedan steda, jedan sa zada. Ratovi sinovi. Nisam Boga mi gledao. Aj, smo tu moram se gledati. Ne znam, Dragane, brate, šta je. Moraš update-at, valjda, šta ja znam, brate. A ne znam to, to nije meni tražo, ovo ti meha tu. E, hoćemo na šatore. Ma idemo, a gdje god hoćeš. Ajmo na šatore, idemo probati. Ako izginemo brzo, onda ćemo drugu basiti, još jednu i da se razilazi. Čak je dobro ljudi bilo danas, 90 ljudi bilo čak je. Anele. Super, vidio sam malo prije, a kad sam ušao, tek bilo je 97, 97. Pa ja se iskreno iznenadio, brate. Pa i ja sam, vjeruješ, kad sam rekao da gori ono kad sam napisao. Da mogu da vjerujem Bog. Pa dobro, zaslu za sve. Jel imamo koga? Mislim, nemamo nikoga. Koliko imaš followera, Haman imaš i lajkova. Boga mi, baš. Jebo ti ono, ima 10.000 provjera, nema 50 lajkova. Daj ne, seri, kako si ti došao tako brzo da? Ispred mene je tamo, iza onih bačvi. Ajde, dvojka rokaj. Bravo. Bravo, dvojka. Jel jedan ima, samo. Samo taj je bio, samo taj je bio. Diži ovo, galo dvojka. Diži četvorku.
Brate, kod mene pisalo prepun, sve da riski kame napolje. To to. Jebota, nijem ništa. Ma, nema baš, bog zna šta. N24, evo mi je hod. N24, sereš, dže? Ja. Evo od. Dene, seri, N24. Ma, to je to, naš game je, bot. Ja palim ove, zeban si. Samo neki redot, naći te to. Evo te redot imam. Evo ima to, ima to. Evo tri puta ko hoće. Meni treba za karabin, ako ne treba nikom. E, znaš što sam gubio, brat? Zato što mi je VSS, ne znam dakle sam ga pucao. A šta za VSS ne prikazuje? Malo smo kakvi heal da mi dana. Imam ja. Malo treba dot. Naša. Od ti za karabin, da imam bullet loops. Čekaj, samo mi je da uzmem. To je hila ništa. Evo ti. Sam sam to i naš. Evo ti, bullet loops, pored ovoga. Jes, aha. Ovo nisi zapalio. Treba mi ljudi 7, 6 i 2. Dođi kod mene, jedan kod mene. Evo. Brate milo, šta je izbacio ovo je bok. Evo ti. Evo te extended za sniper. Da. Evo dva flare grana ispred nas, na 200. Evo ti tu extended. Uzu sam ga. Ajmo prema škole. Kako se ovo pali ljudi? Stvari idemo prema tam. Zapaljene su, gotovo su. Imam super sorajer isto. A znaš gdje padaju ovi dropovi? U pučinki jebate. Daleko. Nije u pučinki je. Ne, ja već zove dok izlutam ove kuće, evo. A žena je što je lijevo vamo pao. Kod vas je tamo negdje. Pa baš u moju. Nema ništa, brate. Ma, šta je ovo izlutano, brate? A ne, šta je pao, jedan. Je ko bio tu? A ja. Tu je isled. Nije. Čujem ga, čujem ga, čekaj. Mhm. Imam ti kompenzator za snajper. Može. Treba ostaviti. Ne treba, zašto? Pa ko ćeš od karabina? Ne, ja ću brate, nosim ja DP. Tako još jedno. Čujem ga. Tomi, pozdrav, Tomi. 8, 5, 5, 6 ako bude bilo.
ima. Bravo. A, bravo. Uzao sam kompenzator. Imam za snajper kompenzator. Uzao sam sam. Treba li tebi mija, ako ne treba baci? Treba, uzmi. Imam štok zemlju. Hilaj se djela. Pa ne, brat, imam pita. Pa dan dažu. Pazi, kod vas tamo neko. Ma bot. Nešto imam. Ako ti ne treba, ja ću izvijet ovoga. Ma uzmi sve ti. Ja ću vam petica, sad imam 30 komada. Tamo. Ima ovom polim kućama, to je posto. Nema to. Čekaj ovo spravi. Da. Čekam vas, dvojica su mu ušla. Još je i auto došao. Još, ne, ne ukući. Nema metaka i jebota ništa. Evo te. Jedan je. Aj gledajte, di su? Uvoj kući. Jedan je. Aj, zakup se dola. Ovo je gotov. Dođi, tu je gore. Kak je sad mene ubio? A gle, ovo je bolj. Nije, uzeo drugu pušku. Drugu pušku je odmah uzao. To je to, braću. Gibam je. Gibanica. Braćo, gibam je. Idem. Ajde, lako noć vam želim, braćo. Čujemo se. Braćo, hvala vam puno, stvarno, za danas, čak sam se iznenadio jako na YouTube-u da ovako dobro prođemo. Hvala vam svima, braćo, šta da vam kažem. Stvarno, ugodno sam se iznenadio. Vidimo se sutra, u 8 sati koje inače. Šta je ovo? U 8 sati koji svaki dan, tako da braćo, budite mi dobri, ljubim vas brat, ajde laku noć vam želim, do sutra, čekajte jebate, ajde.